Ova serija priča priču o jednom mladom, ambicioznom čoveku. Lik koji je nezadovoljan svojim koracima i svojim postupcima u prošlosti, koji mu onemogućavaju da se bavi poslom koji voli i u koji se zaista razume. Moj lik, advokat Tomislav Grubor, je neka vrsta kompilacije mnogih advokata koje poznajemo. Sara je jedan ziceraš. Moj lik ulazi u poslove koji su onako prljavi, ne iz neke želje za nekom velikom dobiti, ali to je jednostavno onako jedna đavolja ponuda, makar ja to tako tumačim. Najveći izazov mi je bio zapravo suđenja i termini, pravni i izrazi svi koje tu nema ni improvizacije, niti mogu kažem svojim rečima.